30 minút. Dobro večer, poštovani gledalci, gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Ubu, diplomirao je na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, on je novinar i političar, jedan je od istaknutih članova Liberalno-demokratske partije, narodni poslanik u Skupštini Srbije, gost 30 minuta, gospodin Zoran Ostojić. Dobro večer, dobrodošao u 30 minuta. Bolje vas naša. Evo ovako, ono što nisam rekao, u samom najavi jeste da ste član predsjedništva i političkog saveta LDP-a. I ono što mene zanima na samom početku, kako bi Srbija izgledala sa LDP-om na čelu? Mnogo bolje nego što izgleda sada sa ovom vladom Dačića i Tadića. Zato što bi, bez obzira na, rejting LDP-a, a dokazali smo da pričamo stvari koje svakako nisu na korist rejtinga, ali ako voliš svoju zemlju i građane, bez obzira li su za tebe glasali, onda moraš govoriti istinu. Bar to tako mi doživljavamo. Elem, uradili bi one poslove koji se odlažu godinama, a to je reforma javne uprave, suštinska reforma javnih preduzeća, i sve to u suštini vodi ka nečem što mi zovemo proterivanje partija iz sfere u kojoj nema šta da traži, znači departizacija, javni konkursi, manja država je jeftinija i efikasnija, a to samim tim znači više para privredi i građanima, jer oni znaju bolje da troše svoje pare nego što to zna bilo koji ministar. Normalno nova regionalna politika koja nas neće svađati sa komšijama, istorijski dogovor sa kosovskim Albancima koji će biti na koristi u funkciji evropske budućnosti svih građana kako Kosova, Srba i Albanaca, tako i građana Srbije, i iznad svega potpuno druga ekonomska politika, smanjenje javne potrošnje, što je vezano za ovo smanjenje države, mora pasti za jedno 4 godine ispod 40, 36, 7% bi bilo idealno, možda nije realno za 4, ali za 2 mandata bi bilo moguće. I onda bi to bila potpuno jedna drugačija Srbija od ove koja tumara između Moskve i Brisela, Vašingtona, koja se vodi i upravlja na osnovu onoga što je istraživanje javnog mnjenja, a to znači da političari pričaju ono što narod želi da čuje, a ne ono što mora da se uradi. Zaboravio sam da kažem svakako i reforma penzijskog sistema, jer ovakav neodrživi penzijski sistem koji imamo, gde se trećina društvenog proizvoda, odnosno budžeta, troši na penzije i dotacije penzijskom fondu, skoro 50% para koje se podele penzionerima su iz budžeta, a ne iz fonda. To preti da sutra penzioneri ne mogu da dobiju penziju. Ili da im se desi ono što se dešava u Bosni, da jednostavno prava su jedno, a realne mogućnosti drugo. Realne mogućnosti su uvek manje od prava. Zvuči, čini mi se ovako kako nabrajate, čini mi se da zvuči da ima puno posla to. I kad bi objektivno. Zaista treba regulisati puno stvari u zemlji, čini mi se. 10 godina ili 13 godina pogrešne, blago je to, katastrofalne na momente zločinačke politike Miloševića i onda posle ubistva Đinđića, a samo za te 2 godine skoro smo stigli Hrvatsku. Posle toga još jedno 4 godine kohabitacije i koalicije sa Koštunicom, pa onda ova kilava vlada koja tumara i faktički nema hrabrosti da učini te krupne rezove, jer se valjda boji za svoj rejting ili sad u susret izborima, ne želi to da radi, a imala je dovoljno vremena da je htela, ali ona sebe proglasila za socijalno odgovornom vladom, pa sad vidite, evo, danas kad pričamo, pun Beograd štrajkača.
Dobro, moram da vas pitam, postavlja se pitanje, dobili smo novu vladu, iz vlasti najavljuju da će raditi efikasnije, e sad, LDP i činjenica vi niste glasali za, zašto? Pa ne, zato što nije suština bila u novim ljudima na nekakvim mestima ministara, nego je bila suština u novoj politici, ovo što sam pričao na početku. A nije u ovoj rekonstrukciji rečeno da će se promeniti politika. Promenjeni su neki ljudi, predsednik vlade je ostao isti. Šta se desilo? Izbačen je Dinkić iz vlade, ali njegova stranka i dalje u vladajućoj većini. Politika ostaje ista, prema tome svako to nismo mogli da podržimo. Mi smo za novu politiku, a ne za, ne znam, novog ministra poljoprivreda, ako će poljoprivredna politika ostati ista kao do sada. Putin je bio u Beogradu. Čedom Jovanović je razgovarao sa njim i, kako kažu iz LDP-a, ozbiljan razgovor o NATO i Južnom toku. Kakve su vaše informacije i kako ocenjujete uopšte Putinovu posetu u Beogradu? Pa, u ovom trenutku ja ne vidim nikakav efekat te posete. Potpisani su neki papiri i nekakvi ugovori, ali konkretno i šta, nije mi poznato šta li, na kraju vidjet ćemo da li će nešto iz toga da izađe. Nadam se da neće izaći kao što je ono pre 4 godine bilo, da NIS poklonimo, odnosno da prodamo direktnom pogodbom bez tendera za 400 miliona evra da bi dobili Južni tok, i gde mi jedini od svih zemalja koje potpisuju ugovor o Južnom toku imamo manjinski paket. Prema tome, nadam se da neće iz ove posete proizvesti nešto slično za Elektroprivredu, za Telekom ili tako dalje, za neku firmu. A to što se desilo u Skupštini, to je bila prilika da se Putinu kaže da članstvo Srbije u NATO-u ne ugrožava Rusiju, a jeste interes Srbije, kao što verovatno ne ugrožava članstvo Bugarske i Rumunije, koje su mnogo bliže Rusiji nego što je Srbija, i da se kaže, što je Čedomir Jovanović i rekao gospodinu Putinu, da se nama ne dopada što jedino mi nekakvu navodnu političku podršku oko Kosova, a vidimo kakva je to politička podrška, odnosno koji su efekti te političke podrške, mali ili nikakvi, moramo da plaćamo našim ekonomskim interesima. Kad je u pitanju, recimo, manjinski paket od 49%, a i Bugarska, i Slovenija, i Grčka, i svi, M nisu morali da daju NIS, svoj NIS ispod cene, M imaju 50%. Što znači da, ajde da kažem ovako plastično, sutra u NATO-u bi se više pitali nego što se pitamo oko NIS-a i u NIS-u. Jer u NATO-u se donose odluke konsenzusom, odnosno jednoglasno. Šta je on rekao Čedomiru Jovanoviću kad je bila priča o NATO-u? Neku nejasnu, pretpostavljam rusku poslovicu, da je Južni tok u interesu Srbije i da je to jasno koliko je jasno da je pomoranđa okrugla i žuta. Što nije sporno da je Južni tok u interesu Srbije kao što je u interesu Bugarske ili svih drugih zemalja. No nije u interesu da mi jedino imamo manjinski paket. Da imamo 49%, a svi drugi 50%. O tome je govorio Jovanović. A još smo mi bratski narodi, prijatelji i tako dalje. Mnogo tu ima i marketinga i zanemarivanja nekih stvari. Znači, nikad nismo kao ratovali. A ja bih rekao da je negde sredinom prošlog veka, od 48. do 55. godine, jedno 1300 graničara tadašnje države stradalo nedirektno od ruske vojske ili sovjetske tada, nego od vojnika Varšavskog pakta u kome je Moskva ipak imala glavnu ulogu. Šta mu je odgovorio u vezi NATO-a? Koji je njegov komentar bio na izlaganje Čedomira? Možemo malo da se šalimo. Ako uđemo u NATO pa stavimo rakete, onda će oni morati da upere rakete prema nama. Nije bilo dovoljno vremena da ga Čedomir Jovanović pita, dobro, a ako uđemo u NATO i ne stavimo rakete, je li to onda u redu? Tako da možemo ovako nategnuto da kažemo da je Putin, ajde da kažem, moje malo šaljivo tumačenje, da je Putin u stvari se složio da mi uđemo u NATO. Samo da ne stavljamo rakete od ovoga štita. S druge strane, evo o čemu pričamo, zar mi treba da pitamo nekoga šta da radimo?
jer se odlučuje o onome što je interes Srbije u Beogradu ili na nekom drugom mestu. Bez obzira je to Vašington, Moskva ili Brisel. To je točno. Kako komentarišete bombardovanje? Malo je to ponižavajuće. I mislim da je Putin i pokazao, mislim da prezire faktički to udvorištvo koje je video. Koliko god mu prija, siguran sam da prezire, i zato se odnosi tako prema tom, ajde da kažem, ulizičkom ponašanju. Zato je ovde bio 5-6 sati. Mnogo mu je važnije bilo da vidi bajkera iz Niša nego da primi taj neki počasni doktorat kojim se Beogradski univerzitet ponizio dajući mu, ali nije ni našao shodno da ode do univerziteta. A u Sloveniji je ostao dan i po ispavao je. A to je NATO zemlja. I potpisuje Južni tok i ima 50%. Dobro. Kako komentarišete bombardovanje Libije? Čini mi se da ste tražili od vlade u parlamentu da se izjasni o ovoj intervenciji. Koje je stav stranke? Pa, rekao ga je Jovanović, apsolutno, ako je neko, ajde da kažem, ja moram obavezu da kaže, ako stradaju civili pod bombama zemalja članica NATO pakta, onda smo valjda to mi, a stradaju civili. Jeste da je usvojena rezolucija, što znači da je zeleno svetlo za intervenciju dala i Kina i Rusija u suštini, ali ta rezolucija podrazumeva i zabranu leta, a jedan put su počeli da stradaju civili. Znači, naša vlada je ćutala dok je Gadafi ubijao civile, a ubio ih je, pa sad ćuti kad je počeo stradanje civila od aviona koalicije. Znači, prosto, to je još jedan primjer ono što sam malo pre rekao. Znači, da je to Skupštini rekao, do juče ste bili Gadafijevi pajaci, sad hoćete da budete Obamini, sutra Putinovi i tako dalje. Mi mislimo da se tako ne vodi država, da jednostavno državni i nacionalni interesi moraju da budu jasno predočeni i onima koji su moćni i onima od kojih zavisimo i onima u čije društvo želimo, eto u NATO društvo, ali Nemačka i Turska imaju svoj stav i zbog toga još uvek nema NATO, uslovno rečeno, nema NATO komande i NATO angažmana, nego pojedinačnih angažmana Francuske, ne znam koliko, ko već, Britanije, Italije. Interesantno da se naša vlada, čini mi se, nije jasno. Odmah posle tog traženja u formi poslaničkog pitanja, što 4 dana se ne izjašnjavate kad su počeli da stradaju civili, pošto ste bili Gadafijevi pajaci, pa da razumemo što ste ćutali dok je Gadafi ubio sopstveni narod, nekoliko sati kasnije su rekli da im je žao, da oni žale i tako nešto, nemušto Jeremić rekao tog dana. Da nije Čeda to pitao, verovatno bi ćutali i dalje. Ali zvaničnog saopštenja, čini mi se, nije... Bilo je tog dana, a negde u posle podnevnim satima. Da im je žao što je intervencija krenula od strane... Što stradaju civili. A što stradaju civili, dobro. 12. marta je obeleženo, čini mi se, 8 godina od ubistva Zorana Đinđića. Moram da vas pitam, kako komentarišete da se i danas, čini mi se, ne zna pravi motiv i čini mi se onako jedna žustra polemika krenula ponovo u vezi ubistva? Pa što, ne bih rekao da se ne zna pravi motiv. Motiv je da se zaustavi Srbija na tom evropskom putu. Rekao da je za 2 godine skoro smo stigli Hrvatsku. Pretilo je za 4 godine Đinđićeve vlade, bez obzira da li bi on dobio sledeće izbore ili ne bi dobio, da taj evropski put Srbije, evroatlantski put Srbije, bude nepovratan, da faktički pređe granicu posle koje nema nazad. To se očigledno nekome nije dopadalo u zemlji, a da se nekome ne dopada napolju, to je jasno. I to bi bio motiv, a to što još ne znamo političku pozadinu inspiratora, nego su osuđeni samo organizatori i neposredni izvršioci. Pa, mislim da je odgovor bi mogao da bude u činjenici da je posle njegove smrti njegova stranka ušla u kohabitaciju sa Koštunicom, potom i u koaliciju, i da je prosto u tim okolnostima to nije bilo moguće. Što bi rekao Rade Bulatović, nisu političke okolnosti za to, a zašto ove 2,5 godine koliko ova vlada je na vlasti, to treba da pitate njih.
Mi u svakom slučaju insistiramo na utvrđivanju političke pozadine i raščišćavanju toga i ne može da bude nikakav argument, pa je ni Amerikanci ne znaju ko je ubio Kennedy, što bi mi sad znali ko je inspirator. Znaju ko je pucao, je li tako? Ali ne znaju pozadinu. Mislim da ne, mislim da su oni bar probali da istraže. A mi ni to. Nadam se da će ovo što je najavio specijalni tužilac da sasluša sve ljude koji na bilo koji način imaju nekakva saznanja o nečem što je prethodilo atentatu i pripremi atentata, to je pobuna, oružana pobuna crvenih beretki, da će dovesti do toga, ubeđen sam. Ako ne pod ovom vladom, onda po sledećem koji će biti Liberalno-demokratska partija, ali to ne bi trebalo da bude ni stranački stav, niti bi trebalo iko da pritiska pravosuđe, to bi moralo da se radi, da radi pravosuđe, ako je nezavisno i ako im je stalo do istine, bez ikakvih, hajde da kažem, bockanja i podsticaja sa strane. Srpska napredna stranka je najavila 16. aprila miting koji će... gde će se ponovo tražiti od vlasti da raspišu izbore. Zanima me vaš stav i stav vaše stranke po ovom pitanju. Jel je moguće... Povodom mitinga ili povodom izbora? Ne povodom mitinga, to vas ne pitam. Pitam povodom izbora. Da li je moguće naterati vlast da raspiše prevremene izbore? Pa, u principu, nije moguće. Moguće, prevremene izbori se dešavaju onda kada ili vlast, vladajuća većina, shvati da im je u interesu da idu ranije na izbore ili kad se vladajuća većina raspadne, odnosno prestane da bude većina. Silom u predvečerje izbora, jer ima manje od godinu dana do izbora to raditi, to može samo da bude, mogu da budu dva motiva. Jedan je kad nemaš politiku, a nešto mora da radiš. Kao, pošto niko ne zna šta ovi što traže izbore misle o Kosovu, šta misle o NATO-u, šta misle o PDV-u, šta misle o bilo čem, nego samo kažu da su oni novi ljudi koji su se jednog dana probudili, skinuli bedž i sve i shvatili da su 20 godina bili u krivu i sve pogrešno govorili i radili. To je jedan motiv i drugi je, pa na neki način ono što je pored, što je ubilo Đinđića, to da Srbija ne pređe tu granicu gde posle više nema, ode na zapad, onda više nema te gluposti o vojne neutralnosti, onda se pristoji ova zemlja, ukidaju se monopoli, uvodi se konkurencija, pravosuđe postaje nezavisno, sve ono što traže od nas države, u čijem društvu mi želimo da budemo. Društvu evropske porodice narodu. To je kao kad hoće da izvadite, ne znam, karticu American Expressa, a oni kažu, hoćeš karticu, pa ovo su uslovi koje mora da ispuniš. To je prirodno, ako nećeš karticu, ne moraš da ispunjaš nikakve uslove, ali ako hoćeš, moraš. Elem, taj drugi motiv možda bude da ne dobijemo kandidaturu, jer objektivno, ja ne znam sad i sa ovom vladom, da li ćemo mi dobiti kandidaturu, kako rade i kako su kilavi i nesposobni, to je verovatno pod znakom pitanja, ali postoji nekakva šansa da uhapse Mladića, da završe reformu pravosuđa, da donesemo taj zakon o finansiranju političkih partija, da se donese zakon o restituciji. To su sve neki uslovi koji bi krajem godine da se smanji korupcija, znači da se uvede red u javnim nabavkama, ili ajde kažem da počne da se uvodi red u javnim nabavkama. To su uslovi koji bi nam omogućili kandidaturu. Bilo bi svakako bolje da idemo posle kandidature na izbore, jer onda faktički put Srbije je trasiran i zacrtan. Onda svi mi političke opcije koje se takmiče za poverenje građana se u suštini nadmećemo da uverimo građane ko će bolje od nas taj evropski put i evropske poslove obaviti. E sad, ako neko hoće sad izbore, to bi značilo da se ta evropska priča i kandidatura odlaže a neko vreme u budućnosti, dok s druge strane, što se nas tiče iz Liberalno-demokratske partije, i zato mi insistiramo od Tadića, je li on ipak suveren te njihove koalicije, da nam kaže ima li on plan kako ćemo dobijemo kandidaturu. Pa ako ima plan,
kad će zakon o restituciji, kad će zakon o finansiranju stranaka, šta će da uradi sa javnim nabavkama, šta će da uradi sa korupcijom u javnim preduzećima, ako ima plan da mu pomognemo da mi dobijemo tu kandidaturu. Ali ako nema plan i ako će ovako da tumara od Putina do Bajdena i nazad sa, ne znam, konzulatom sutra da otvori posle Herceg Novog u Prijepolju ili u Bijelom Polju i, ne znam, u Baru, i ako je to suština politike, onda bolje da idemo odmah na izbore. Da ne gubimo ovo vreme. Onda bolje da dobijemo vladu. Mada bi bilo bolje ići na izbore sa nekakvim jasnom svešću da smo obavili neki posao, to je kandidatura, i sada da Srbija dobije bolju vladu nego što je ova. Ovako haotični izbori u koji guraju stiroporci, u principu nisu garancije Srbije dobiti bolju vladu nego moguće i goru, a to znači dalje gubljenje vremena. Kako ste rekli, stiroporci? Kako god. Stiropor evolucije. Radikali, radikali bez mreža. Radikali bez mreža. Ako se sve svelo na to kakav će performans sa stiroporom da naprave, a ne da kažu šta bi oni uradili, promenili i tako dalje, ma jasno je, oni mogu dođi na vlast samo sa Demokratskom strankom, da se ne igramo. A Demokratska stranka kako radi, verovatno na vlasti može da opstane samo s njima. Mislim da je to moguće da dođu oni zajedno, da naprave neko vladu. A u čemu je razlika među njima? I oni pričaju neka, ove stranke pričaju o četiri stuba, pričaju, čak Toma kaže kako mu je Tadić ukrao politiku. On bi sve radio kao Tadić, samo on bi manje krao. On nema tu neke suštinske razlike. Kad oni kažu promenu, promena, oni su za promenu, za razliku od nas koji smo za preokret, objasnio sam na početku šta je preokret. Oni kažu, ajde sad malo našu Kolubaru. I on neće toliko da krade. Otprilike, to je promena. To je kao kad bi mi isto rekli, ajde sad malo mi. Ali suštini nije to ono što apsolutno će promeniti Srbiju, a mi moramo promeniti Srbiju. Nije ono što građani očekuju. Jer šta građana briga, da li je ovaj iz DSS-a ili, ne znam, iz LDP ili iz Naprednjaka ili iz Demokratske stranke u Kolubari, pa sad ne angažuje 600 mašina, nego angažuje 400. Nije to ta promena koja je potrebna Srbiji. Srbiji je potreban preokret. Da tamo sedi neki Nemac koji je došao na javnom konkursu za platu od 15.000 i gde niko nikad neće moći da pomisli da tako radi. Ste u redu? Sve u redu. E, dobro. E sad, moram, zanima me jedna stvar koja, eto, aktivno se bavite politikom, ali onako kod mojih prijatelja kada razgovaramo, to evo sad kad bi došli izbori, na primer, i kad bi, ne znam, raspisali izbore i onda onako... Pa biće izbora. Biće izbora, naravno. I sad onako komentarišemo sve i onda razmišljamo za koga bi glasali. I sad, bar moji prijatelji, onako razmišljaju da nemam za koga da glasam. To je komentar... Svi smo mi isti, tako, mi političari, da. E sad, kako vama to izgleda onako, čini mi se da su ljudi malo... Da žele promene, da žele nešto bolje, ali kao da su malo umorni od politike. Kako vama to, kako vama izgleda uopšte taj? Pa, objektivno jesu, jer zaista Srbija stagnira od ubistva Đinđića. Čak nazaduje. Ne zaboravimo da smo pre neku godinu došli od toga da vlast pali ambasade zapadne po Beogradu. Ne vide taj boljitak. Onda dođe neka vlada koja je bolja od te prethodne koja je palala ambasade, pa bar utoliko što neće da pali ambasade, je li tako? Kao kažu, mi smo proevropska vlada, socijalno odgovorna i šta su sve rekli, a onda najde ekonomska kriza, mi im kažemo iz LDP, ide kriza, pazite, bit će mnogo loše, građevina će da pukne, dajte, ukinite PDV na građevinu, da održimo građevinu koja ipak je motor drugim granama, ukinite ove garancije za štedne depozite, povećajte garancije. To su jedine što su nas poslušali, da ne počne bekstvo iz banaka, da se sruše banki i to. Sve drugo nas nisu poslušali. I onda ljudi vide da se, ajde da kažem, bio Milošević, pa bio Koštunica, pa došao Tadić, a nešto ne vide nekakav boljitak. I to je ono što nas najviše, ajde da kažem, uči. Prvo, nismo svi isti, da se razumemo. Nismo i nećemo biti. Drugo što... Ovo što je proevropska vlada, ajde, Koštunica bar nije pričao da je za Evropu. Pošto on kad kaže ja sam za Evropu, s Kosovom, u stvari kaže ja nisam za Evropu.
To je bilo kao što bi ja sad rekao EFSA, pa ja sam da sad me tu intervjuiše, ne znam, Monika Belucci, ali nije, vi ste tu. Dobro. Pa dobro, ali ajde budimo malo realni, o tom govorim. Znači, nismo isti, ali ono što je opasnost je da ova kilava i trapa vlada kojoj svet priznaje i koja i kaže da na rečima, bar da oni jesu, da se obave ti evropski poslovi, da ne kompromituje tu evropsku ideju. To će biti najgora posledica, uslovno rečeno, njihove nesposobnosti i to bi bilo strašno. A s druge strane, kad kažu da su za Europu, nisu za NATO, nego za vojnu neutralnost i tako dalje, i tu onda dođeš u situaciju da se pitaš stvarno zašto su oni. Za Koštunicu je to bilo jasno. Možda je neke prevario pri početku, ali na kraju kad je počeo pali ambasade i carinske prelaze tamo na Kosovu, bilo je jasno i Rusima ko je on. Dobro. Od 1986. Čak i onima iz Teksasa. A njima malo teže da shvate. Kad smo i mi govorili, govorim Amerikancima, da Koštunica nije za Evropu 2004. 2005. Oni su verovali da jeste. Pa smo im onda rekli, dobro, jel vama treba da upali neku ambasadu da bi shvatili ko je kakav? Pa izgleda da nekima i treba i to. Dobro. E sad, htio sam da pređemo malo na novinarstvo. E sad, od 1986. do 1993. novinar, voditelj, urednik radi televizije Studija B. 1997. generalni direktor Studija B. Od 2000. do 2003. predsednik upravnog odbora Studija B. Malo po Studiju B. Vam nedostaje možda aktivnije bavljanje televizijom? Ne. Stvarno? Jao, uopšte ne. Ja sam više na televiziji nego kad sam radio na televiziji. Samo sam promenio stolicu. A da li je moguće da bar malo ne nedostaje? Pa ne, zato što sam stalno na televiziji. Ne nedostaje mi. Čak mi je previše. Da, dobro. Radeći ovaj posao, opet sam na televiziji u drugoj ulazi, ali, kako da kažem, i kad sam bio na tom mestu, nije to daleko od ovoga. Bar meni tada nije to. Ja kad sam bio novinar, 90. godina, neću da kažem da se nisam bavio politikom. Jer je bilo vreme tako kako je bilo, da praviti se blesav i reći mene ne interesuje politika, značilo bi podržavati nešto što apsolutno nije bilo za podržavanje, nego za izbjegavanje. Kako mi izgleda, moram da vas pitam, novinarstvo u Srbiji danas? Pa možda je to jeres, ali reći ću vam. Pa na nižim granama nego što je bilo u toj poslednjoj fazi komunizma, koju ja pamtim 80. godina. Iz jednog jedinog razloga. Ja sam imao sreće da radim u mediju koji se otrgao kontroli vlasti još tamo negde sredinom 80. baš kad sam i ja ušao tamo. Tako da nisam trpeo nekakve političke pritiske i mogo sam slobodno da radim do negde 93. kad sam otišao u emigraciju, kad nisam više mogao. Ali, u čemu je tad bilo bolje? U čemu je bolje bilo za novinarstvo? Nivo profesionalni je bio bolji. Bez obzira na sve i na jednopartijski sistem, novinarstvo je zanat. I, u principu, imalo se od koga naučiti i tome se pridavala pažnja. Možda je to posledica, sad, ajde kažem, jedna olakšavajuća okolnost za sadašnju situaciju u novinarstvu, možda je to posledica što nije bilo mnogo medija. Pa je to nešto školovanih novinara, ajde kažem, imalo gde da radi i imalo je vremena da se školuje, da nauči zanat. A onda posle 90. godina sa inflacijom medija, pa uzmite samo elektronske medije, koliko je u jednom trenutku bilo radija i televizije, televizija, dnevnih novina i tako dalje. 90. su bile 4 dnevne novine, bile su državna televizija i Studio B, i ništa tu, i lokalni radiji koji su svi bili nekako u nekom sistemu udruženih radiostanica, kako se to zvalo. Znači, samo je Studio B kao radija, pa onda 90. televizija bio van tog sistema.
se pojavila politika, a sad koliko ima, stotine televizije i tako dalje. Nemoguće je da se u tih nekoliko godina ili u 20 godina, koliko je prošlo tada, toliko novinara iškoluje. Znači, šta se desilo? Dolazilo se s konca i konopca i postajalo novinar bez znanja, bez struke, bez zanata i onda je jednostavno to polako kao profesija cela padalo. I onda je došlo do toga da gde su krivi tu sad novinari i njihova profesionalna udruženja, pre svega mislim na nezavisno udruženje novinara, zato što sam u njegovom formiranju početkom 90-ih učestvovao, nešto što ja zovem lažna solidarnost. I te 90-te su se pojavili propagandisti tipa Mile Štule, Milijane Baletić, koji su se predstavljali kao novinari, a u suštini su bili propagandisti režima Miloševića. Međutim, u pripremama, recimo, za ubistvo Zorana Đinđića, mafijaški mediji, kojih je bilo, stvarali su atmosferu da je Đinđić kriminalac i tako dalje, što je bila, ajde da kažem, medijska priprema za zaveru koja mu je oduzela život. A onda neki novinari koje znam da su, ajde da kažem, stručni i profesionalni, počeli su da se solidarišu sa tim ljudima koji su u tim medijima radili, a koje ja ne mogu da nazovem novinare. Ja sam otišao u emigraciju 93. ne želeći da budem ja novinar kao i Mila Štula ili Milijana Baletić. Ja jesam bio novinar, za mene one nisu bili novinari. Zato smo i formirali drugo udruženje da napravimo razliku i kažemo mi smo novinari, trudimo se da radimo profesionalno, a ovo nije profesionalno, ovo je, kako da kažem, to je propaganda, a postoji udruženje propagandista. Ekonomskih, političkih, kako god, propagandista je propagandista. To je ono Krle Šaper, to marketinške agencije, oni tamo treba da budu. Ti koji u principu nisu profesionalni, a na kraju krajeva i ugled profesije samim tim je tada bio veći, da budemo pošteni. Kako se informišete vi? A pogledate dnevnik RTS-a? A pogledam. Da. Pogledam i dnevnik RTS-a. I dnevnik RTS-a. Naprosto to mi je posao. Koje su to novine koje vi čitate? Koje je to televizije koje vi gledate? Da se informišete šta se dešava u zemlji? Pa gledam Vesti, 22 i RTS-a. Pogledam ponekad Studio B. Čisto ovako iz nostalgije i tako dalje. A novine gotovo sve čitam, na kraju krajeva mi dobijamo press clipping, tako da vidim ono što ima veze sa LDP-om, ali prelistam sve novine. Prelistam, ajde da kažem. Šta Zoran Ostojić radi u slobodno vreme kad se ne bavi politikom? Kad nije u Skupštini? Što svaki trenutak koji imam, a malo ga imam, provodim sa sinovima. Imam dva sina koji su relativno mali, još idu u osnovnu školu. I mislim da sam im u ovom vremenu potreban. Što ako volim da idem na izlete, malo se bavim i sportom, rekreativno. Dobro, da. Rekreativno. Dobro. Prosto kao kontrateža, ajde kažem, dugom sedenju. Hvala puno što ste odvojili vreme za emisiju 30 minuta. Želim vam da vaš sledeći intervju bude sa Monikom Belovči. Da vas ona intervjuiše. Možda će biti zanimljivije. Biće zanimljivije sigurno. Hvala mi je na pamet ovako. Šalim se naravno. Hvala puno, puno sreću svemu što radite i vidimo se uskoro. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi putem Facebooka, dakle Danieloča Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete uraditi putem YouTube-a, dakle ukucajte Danieloča 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama, ostanite uz Art, laku noć.